Dobro ljudi, dobrošli moj kanal. Danas ćemo da igramo Roblox, kao što vidite. Baš volim nešto da igram danas Roblox. E, čekaj. Nešto koči. Daj ovo, nešto koči. Ljudi, ne znam što koči. Inače, ja imam broskit. Ja ne znam što ništa ne reaguje. Dobro, onda ću da igramo nešto drugo kao što ovo ja volim. Sad ćemo mi da im uzmemo. Ne, bre, jao. Jao, Bože! Ovaj brate zna da igra. Ti bešte. Ja, Džina. Teško savladamo Džina idući. Ovo je bilo sad lako. Inače mi ih cepamo, ljudi! Hoće da umre. Rekao sam vam, ljudi, ovo ništa ne znam da igra. Ovo je samo bolje. Bolji. Ovako bolji. I ja sam kralj. Niko ne može da me ubije. Pet para sam dobio.
sve je već imam. To nema. A ne mogu da verujem. E njega sam osvojio. Gde je on? Srca koliko ima. U nogu srca koliko ima. Njega ćemo zepiti. Nije, ne dozno. Ovo je ništa ne znamo. Toga da ćemo. Njega se zamenimo. Krećemo. Krećemo u novu akciju. Stavljaj bre njega da vas pokoka sve. Bežte! A što? Što vi odmah skočili na mene? Iju! Trebam da uzmijem. Bežte! Bežte! Jau! Beži! Neću! Bežte! Jau! Jau! Beži, preludačo! On će da se vlada. Hija! E to vam si zaslužio. Vi ste to zaslužili. Hoj! Hvala. Bešte. Ja i ne gledam da ima. Ajde mi se igramo. Ajde se ćemo dobro. Ovo će baš da bude zanimljivo. Lako. Sad ćemo i viz. Mi ćemo sad da vrižnete. Vam se to sviđa! Nemojte da kažete da sam lud. I to je bilo za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!